Mislim da tržište nikada nije bilo mera za vrednost novinarstva. Postojalo je od uvek, postojali su mediji koji su na određeni način tretirali problematiku o kojoj je reč. Pa su se ti mediji zvali bulevarska štampa, žuta štampa, kič štampa, najzad tabloidi. Znači, sve vreme pežorativni nazivi za određenu vrstu štampe, zato što je tendencija bila da se takva štampa odvoji od one klasične, kvalitetne, mainstream štampe, koja nikada nije imala tako široku popularnost, tako velike tiraže, ali je uticala na donosioce odluka i čitali su je oni koje ova prva štampa koju sam spomenula sa prezirom nazivaju elitama pod znakom navoda. Publika u suštini i ne zna šta želi dok joj se to nešto ne ponudi. To je u stvari rekao jedan pametan čovek, čuveni britanski dizajner Sir Joseph Conran, misleći na dizajn, ali to isto može da se primeni i na medije. Ono što je u tom kontekstu vrlo značajno je činjenica da mediji u sredini kakva je naša, a to je sredina gde je 50% funkcionalno nepismenih, koja je vrlo siromašna i vrlo zaostala, imaju jednu drugu vrstu odgovornosti prema toj publici i da ta neka obrazovna funkcija koja je kod nas u potpunosti potisnuta pred zabavnom funkcijom bi neophodno morala da egzistira u medijima ukoliko vi želite da na neki način, na pozitivan način delujete na tu publiku. Znači, čista komercijalizacija koja je u pitanju, koja je na delu svugde u svetu i mislim da je čitava planeta jedan veliki tabloid i da svi živimo nešto što je, ja sam to pre nekoliko još godina nazvala, čak i u teorijskim studijama, tabloidiotizacija društva. Dakle, to je nešto na delu, ali publika zaslužuje jednu drugu vrstu tretmana. Pa ako smo mi, posle Drugog svetskog rata, mogli da imamo odlične obrazovne programe u svim medijima, pogotovo mislim na javne servise, onda bi to bilo logično i na početku 21. veka. Pa dugo godina sam, naravno, čitala skoro svu dnevnu štampu, ali sam onda pre izvesnog vremena, relativno skoro, prestala čitam list Politika, što mi je teško palo u jednom momentu jer to je bila navika. I prešla sam na svakodnevno kupovanje lista Danas, koji sam kupovala, ali ne baš svakog dana. Znači, apsolutno stojim iza te akcije, jer je neophodno da Danas, koji spada među retke dnevne listove koji su objektivni, koji su fair, koji tretiraju obe strane, ako tako mogu da kažem, ima jednu vrstu podrške i da bi bilo logično da ima daleko veće tiraže i mnogo veći uticaj, s obzirom na to kakav je, koliko je kvalitetan taj list. Ja mislim da bi ipak škola na svim nivoima morala da učini nešto za novinarsku pismenost, za medijsku pismenost, za to da od malih nogu decu nauči kako da priđu medijima, na koji način da ih prihvataju, da bi ti mediji služili nama, a ne mi njima. Mi smo trenutno u situaciji da mi služimo medijima u najvećem broju slučajeva, pogotovo kada su u pitanju ti jeftini tabloidi koje čita veliki broj publike koja nema dovoljno obrazovanja.